ove godine. Jedan glas. Šokiraće svet. Zasnovano na omiljenom serijalu knjiga. Mi imamo krokodila u kući! Zdravo, vi ste novi stanari. Hektor P i Valentina usluzi. Vidim, upoznali ste mog krokodila. On je izuzetan talenat. Zove se Lil. Aj, ti si meni nedostajao. Mama, kunem se, on nije opasan. On je krokodil. Dobro, da, krokodili mogu da pregrizu kosti, vole ljudsko meso, ali on nije takav, nosi ešarpu. I ume da peva. Sigurni ste da je bezbedno? Ako želi da bude bezbedan, ovdje smo da živimo, a život je opasan posao. To je bilo super! Havijer Bardem, Konstans Vu i Šon Mendez kao Lil. Lil Krokodil. Prvi put je u taksiju. Dolazi uz stil Krokodil. Pesme kompozitora veličanstvenog izvodi Šon Mendez. Ove godine samo u bioskopima.